Dobro jutro, dobar dan, dobro večer svima. Otpočinje se istovar, nove količine njajsra i gluposti. Šalim se. Došli smo na jedno fenomenalno mesto, fenomenalno mesto. Beogradski sajam, kao što ste mogli da vidite, je međunarodna izložba mačaka. Mačke poznatih ličnosti. Pa, samim tim, ja se nešto kao tu malo ovo ono eksponiram. Ne znam da li mogu da kažem da sam poznata ličnost, ali mačku imam, zapravo mačora. Uskoro ćete ga videti. Neki će ga i pomaziti, koji su imali sreće da budu na Beogradskom sajmu i na ovoj međunarodnoj izložbi. Feli Serbika organizuje ovo fenomenalno druženje, ja sam svog mačora doveo i mislim da je vreme da ga i vi upoznate. Izvolite, uđite. Da, dakle, Beogradski sajam, morat ćemo ovde da budemo izrazito tihi i da pričamo nekim umirujućim tonom, da se mace ne bi uplašile, znate. Kao što vidite, raznorazni sponzori hrane za mačke, kućice, pesak ili ti posip. Evo, da pogledate, mačke. Jedna od ovih mačaka bila je u reklami za Viskas, to je upravo ova mačka ovde. Samo je sada okrenula leđa, pa je ne vidite. Ima tu dugu dlaku, prelepu, predivno. Evo, imate ovde dve mačke, malo pre su se same kupale. Unutra malo hranice, mačke nisu alave. Vodica, tu im je. Da mogu ceo dan da prigrmi i prežive, danas je naporno. Naporan dan za njih. Snimite ove tigar mačke. Ove mačke, kada budu porasle, bit će tigrovi. Razumeš? Leopardi. Ovde, imate, molim te, priđi samo. Priđi lepo. Ovde je takozvana nevidljiva mačka. To je mačka koja se ne vidi. Čekajte da vidimo šta se ovde događa. Ova maca je utopljena. E, još jedna nevidljiva mačka. Sjajno. Fantastično. Kao što možete primetiti, tica. Kao tica, znači tica, to je nagrada za mačke, tica, čista petica, čista tica. Tako se ocenjuju mačke. Nadam se da će neko posle i mog mačora da oceni. Još malo nevidljivih mačaka. Dobar dan, može jedno pitanjice, čao. Znate nešto o mačkama? Mislim, koja je, na primjer, ova mačka ovdje? To je ruska nevska, maskaradna, da. Ajmo mi kod vas. Kako se zovu mi? Maine-kun. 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 Maine-kun, to je ovo. Pogledaj ovu lav mačku, brate. Dođi, molim te, pričaj s nama o ovoj mački. Ovo je najveća mačka među mačkama. Spada u mešavinu risa i domaće mačke. Aha. Je li opasna? Nije. Jako su velike maze. Spadaju uglavnom, kažu se za njih da su velike bebe. Nežni džinovi, u stvari. Da. A jedno pitanje samo. To je mužak. Koliko je stara ova maca? Stara je 2,5 godine. Jel ona voli da se mazi? Da, voli. Kada neko drugi, kao ja sada gurnem prst ovde, neće mi biti ništa. Neće. Ćao, maco. Ćao. E, super. A ovo ovde? To je Daisy ženkica. Stara je 1,5 godina. Ona je isto Maine-kun. A kako sad razlikuješ ovu mačku od neke mačke regularne koje vidiš na ulici? Pa po tome što Maine-kunovi imaju dugu dlaku, karakteristično slovo M na glavi, na čelu, duguljastu izduženu njušku, resice na ušima. Da. Još jedno pitanje. Kao lepezu, u obliku lepeze, izvijen i čupav. A šta znači ovo, to je neka kao nagrada? Ne, to su značke za da smo učesnici TIKA asocijacije na izložbi. To su šerif mačke, imaju značke. Koliko košta je ova mačka ovde? Mačka, ta nije na prodaju, a njegovi mačići koštaju od 500 do 1000 evra jedno. Jeste vi videli mog mačora? Ne. Dođite vam pokažem mog mačora. Da, da ocenite mog mačora, ja sam svog mačora doveo na ovu divnu izložbu. Ne, sad ću ti ja pokazati. Na ovu divnu izložbu, sad ćemo zvati ljude ostale da dođu da ocene mog mačora. Isto je pitom, veoma je dobar, fin, voli da se mazi, baš je onako kralj. Evo ga ovde, u ovom kavezu je moj mačor. Pa nemoj da stoni, nemoj se plašiti, slobodno priđi. Ajde, da te upoznam. Čekaj, ovo je kratkodlaki majmunski mačor, crni, veoma retka i ugrožena vrsta. On stoji na dve noge. Slobodno priđi, dođi ovde, molim te, da možeš da vidiš lepo. Evo, on isto mjauče. Jao. E, jao, mjao. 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 E, kako ti se čini? To nije mačka, to je čovjek. Ovo je bukvalno mačka, sad je mjaukao. Ne. Evo, slušaj. Ne veruje da si mačka. Mjao, mjao. Ne grebi. Viskas? Mjao, mjao. Mjao, mjao. Razumeš?
E, znači sad mi ne veruješ, jel mi veruješ? Ne. I dalje? Ne. Šta treba da uradi ova mačka, da, hoćeš da je pomaziš da vidiš da je? Ne. Dobro. Neću da te davim. Ajde, doći ćemo mi posle da ove Cancun mačke još malo snimamo. Snimi ove pehare ovde. Best in show, kitten. Viski nemoj da snimaš. Šta radiš ti? Ništa. Kako ti se čini ova mačka ovde? Pa, malo liči na nilskog konja. Ne, ne, to je majmunska kratkodlaka mačka. Aha, pa malo je visoka. Pa takve su kratkodlake majmunske mačke. Ima baš puno šara. Da, hoćeš da pomoziš? Ne mogu, verovatno kašlje malo, pa možda ima koronu, ne. Nema, mačke nemaju koronu. Evo reci, evo, gledaj, vidi ovo. Mrnjao. Mrnjao. I kak je slatka, mrnjao. Mrnjao. Da. Ćao, izvini, Sekana, molim te, dođi. Zašto? Da pogledaj moju kratkodlaku majmunsku mačku. Kako ti se čini? Divna, divna je. A, hoćeš da pomoziš? Reci nešto, mačku. Mrnjao. Mrnjao, tako je, mrnjao, mrnjao. Kakve ćeš nagrade da mi uzmeš? Slikaj s peharom, hoćeš da je slikaj, daj mi pehar, Jan. Samo da imamo kako mu stoje, vratit ćemo, naravno. Uzmi ovo. Jao. Jao. Neki kažu... Vratit ću ovo. Ove, neki kažu... Da... Ovo liči na majmuna, to nije mačka, ovo ono. Snimi slobodno ovako, znaš... To nije mačka i tako dalje. Pazi ovako, čovjek je nastao od majmuna. Samim tim i mačka je nastala od majmuna. Jer mora neki čovjek da napravi tu mačku. Kapira što ti kažem. Tako da, mjau. Mjau. Srce moje lepo. Danas ćemo mnoge nagrade da uzmemo. Dođi, dođi. Dođi vamo. Dođi vamo. Pa što bežite sada? Ćao. Eta, manam, ti trebaš. Ovo je Ana. Ovo je Ana. Jedna od organizatorki. Ili ti je organizator glavni, ne znam tačno, možda sam pogrešio, Felis Serbika, ovaj međunarodni sajam mačaka. Dođi, molim te, ti pokažem mog mačora i da nam ispričaš nešto više o festivalu. Može? E, ovo je, ljudi mi ne veruju sada, dovukao sam dvoje, troje da ga vide. Ovo je moj mačur, slobodno ga pomazi. Mogu, a? Da, slobodno, vidit ćeš. Jao. Tako da je okej. Majmunski, ovaj, majmunska kratkodlaki mačor. Black. Jedna retka i ugrožena vrsta, pa black, znamo mi šta, e, tako je. Ovaj, je li okej da on ovde bude? Može da osvoji neku nagradu? Pa vidit ćemo, zavisi od izlagača, od posetioca, pa vidimo se. Reci nam šta se ovde događa, kad vi ovo organizujete, šta, kako, gde, koliko? Tako je, ovo je međunarodna izložba mačaka, organizujemo dva dana, danas je drugi takmičarski dan, imamo 100 mačaka iz naše zemlje i iz inostranstva i veoma mi umilje ta maca. Jeste. I ima dobru ekspresiju, mi to volimo da kažemo da jako dobru ekspresiju, što je jako važno na izložbi. Imamo međunarodne sudije iz Nemačke i Austrije i evo oni trenutno sada ocenjuju rasne i domaće mačke. Jednog od sudija da ocene našu mačku? Pa možda kasnije, sada trenutno ocenjuju, pa kada završe ocenjivanje, ako neko bude na pauzi, možemo da radimo. Šta dalje da očekujemo od vas, gde možemo da, ne znam, se možda prijavimo da izložimo naše mačke? Prijave još uvek mogu ako dođete odmah, dok traje ocenjivanje. Ono što mi planiramo u nastavku, u nekom narodnom periodu radimo, jeste revije mačaka, znači da promovišemo rasne i domaće mačke. Još uvek ne znam, ali... Najavit ćemo na vreme. Doći ćeš kod nas u emisiju pa ćemo mi to da najavimo. Dobro, mi idemo malo još da snimamo mace ovde pa ćemo s tobom da se vidimo na kraju. Da popričamo još nekim stvarima. Hvala ti, divna si. Čuli ste i sami, uskoro revije mačaka. Vrlo brzo će možda i moj mačor na nekoj reviji odraditi svoj catwalk. Dobar dan. Kakve vi tu mace imate? Čekajte da vidimo da li su slatke. Tuđi moram. Ovo je vaša slatka maca. Ja, stvarno jeste, vidi, kako je ovako ošišana? Nije ošišana. Nije ošišana? Nije. Taka joj je glava. Da. Voli da se mazi ova maca. Ova maca, da. Malo mu možda fale uši, ali to je. Ja, vidi ga. Ali to je. Ćao. Možeš da pomazite. Ma idi bre, druže. Kako je ovako mekana? Je li je nekim omekšivačem kupate? Ne. Ne. Takav je po prirodi. Pobeći će. A koja je to mačka? To je škotska kratkodlak. Škotski fold. Jel očekujete neku mačku? Mislim mačku, bože, nagradu. Pehar. Pa možda na kraju. Jeste vi videli mog mačora tamo? Nisam. Ono je kratkodlaki majmunski mačor. Eno ga u ćošku, pa kada budete hteli, dođite slobodno pogledati. Da.